380 hiljada evra će dobiti dve firme o kojima se malo zna za ovaj posao. To je jedno. I drugo, šta dalje? Vi ste mi najavili neki sastanak uskoro. Jeste, pošto su to nama nepoznanice i mi kao predstavnici sindikata, sva četiri reprezentativna sindikata koje su još uvek u štrajku od maltene od septembra meseca, ali eto, nema dovoljno sluha i pregovori nikako da urode nekim plodom. Između ostalog, poslali smo našoj ministarki određeni broj pitanja koje su nama nejasne i tražili smo sastanak na tu temu, jer mi do daljeg isto još uvek odbijamo sve to. Na sreću našu, predstavnici ministarstva prosvete, eto, sazvali su sastanak u petak, već to je 22. pardon, u 9 časova i sad očekujemo da ćemo tu imati možda neke detaljnije informacije šta i kako dalje po pitanju svega ovog što je i nama prvenstveno nejasno. Vama hvala, čekaju vas deca u školi. Čućemo se od ponedeljka da čujemo vaše utiske sa tog sastanka. Mnogo je hvala i zahvalite predsednici sindikata Čedanki koja mi je omogućila da stignem do vas. Hvala puno i vama, svako dobro, i pozdrav kolegama iz Pirota, držite se dobro, sledeća nedelja je vaša u ovom protestu, svakako pozdraviću puno Čedanku, a vama hvala puno što sa nama delite zajedničke probleme i roditelji i nas sa kojima se trenutno susrećemo. Hvala puno na pozivu. Naša saradnja je uvek dobronamerna i dosta toga možemo i da razjasnimo i da se dogovorimo, tako da u tom kontekstu saradnja je neminovna. Svako dobro i vama i vašim gledalcima od sveg srca. To nam je i zadovoljstvo i obaveza. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala lepo i vama, svako dobro. Prijatno.